Vodostaj na teritoriji Vojvodine prati se na dnevnom nivou. Stručne službe kontinuirano prate razvoj situacije, redovno obilaze teren i nadziru sve eventualne promjene. Zadovoljna sam radom naših stručnih službi. Preventivnim delovanjem učinili smo sve da se zaštitimo od poplavnog talasa, poručila je predsjednica pokrajinske vlade Maja Gojković. Najverovatnije, očigledno i kako mi oni kažu i pružuju tvrdnju, nećemo imati problem sa nekim vanrednim odbranama od poplave, niti će preći tu neku zamišljenu liniju od koje naravno svi strepimo. Normalno je da smo svi imali taj veliki strah, jer stvarno ono što se videlo i u Beču i u Budimpešti, obične ljude zastrašuje, bez obzira na sve mere koje su naravno i oni kao države koje su se pripremale na to mogli da sprovedu. Veoma sam zadovoljna ovim što sam čula danas. Bićemo i dalje oprezni, tu smo pripremni sa svim oruđem koje imamo, sa ljudstvom koje je spremno da ipak sačekamo taj pik koji će se desiti utorak na sredu i da vidimo kako će sve ići, ali ove najave su veoma, veoma optimistične i ljudi u toku Dunava koji su malo i preplašeni mogu u velikoj meri da odahnu. Operativnim planom za odbranu od poplava sve mere preduzeo je i grad Sombor, izjavio je gradonačelnik Antonio Ratković. Veoma korisni za sve nas iz lokalnih samouprava su bili upravo radni sastanak koji smo održali u sredu, kao i štab za vanredne situacije koji smo održali u gradu Somboru, da svako od ljudi koji su direktori javnokomunalnih preduzeća ili drugih ustanova znaju svoje obaveze. Ono što je najbitnije je da pratimo uputstva nadležnih, pre svega iz Voda Vojvodine, kako da se ponašamo i da svi budemo spremni. Najveći pik talasa se očekuje utorak na sredu i da po prognozama nećemo morati proglašavati vanrednu liniju od odbrana, ali svakako da svi mi treba da budemo spremni. I ono što mi je drago, da ispred grada Sombora, ispred štaba za vanredne situacije, obezbedili smo svaku svu neophodnu mehanizaciju kako bismo pomogli, kao i ljudstvo, da je od preko 100 ljudi se prijavilo za civilnu zaštitu. Prema trenutnim prognozama ne postoji opasnost da će Srbija biti ugrožena poput pojedinih zemalja Evrope, istakao je direktor javnovodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Srđan Kružević. Ono što je dobro jeste da su u Budimpešti vrednosti izmerene na 829 od njihovih predviđenih 850, tako da smo u samom startu bili za nekih 70 cm niži od onih visokih vrednosti koje su se desile 2013. godine. Sreću naravno imamo što imamo prirodnu retenziju gore u Kopačkom ritu, koja je razlila dobar deo tog talasa, i ono što će biti nizvodno od Novog Sada takođe nije za neku sekiraciju, pošto će se tamo voda razviti i u Koviljski rit, tako da smo ovog puta prošli, uslovno rečeno, neoštećeni. Mi naravno kao društveno odgovorno preduzeće imamo obavezu da se nađemo pri ruci lokalnim samoupravama u pomoći i u čuvanju tog ljudstva, imovine i svega, tako da smo u neprekidnom kontaktu. Ne možemo da sačuvamo da se voda ne izlije u te delove, ali možemo da pomognemo sa džakovima, kao što smo to uradili u Novom Sadu. Sa gradom Novim Sadom smo napunili 6000 džakova, ne bili smo odbranili koliko je to bilo moguće naselje Kamenjar. Na raspolaganju su na sve pumpe, sva oprema je proverena, sve nam je u stanju pripravnosti. Prevodnica kod Bezdana prvi je objekat na nasipu nizvodno od mađarske granice i služi samo za potrebe odbrane od velikih voda Dunava. Izgrađena je 1856. godine i prvi je objekat u Evropi gde je primjenjeno podvodno betoniranje. Prevodnica nije bila u funkciji od 1995. godine. Rekonstruisana je pre 4 godine, čime je posle skoro 3 decenije ponovo u pravom stanju za odbranu od poplava i prevođenje plovila.